Dobar dan i dobrodošli. I ove nedelje se družimo u emisiji Tiket za vikend. Imali ste priliku do sada da čujete tipovanja i prognoziranja nekih TV lica Arene Sport. Danas ćete čuti tipovanje glasa Arene Sport. Nenad Milovanović danas sa mnom. Dobrodošao, Nešo. Hvala, Jovana, i pozdrav gledalcima. Jel preterujem ako kažem da je to najpoznatiji glas Arene Sport? Pa toliko prenosa finale Lige šampiona, mislim da... Pa meni je malo neprijatno to da kažem, ako ti to misliš, onda hvala. Ako ti prihvataš kompliment, ja mislim da je sve okej. Probat ću da prihvatim od tebe. Kako ide nešto sa tipovanjem, prognoziranjem i klađenjem? Mi se znamo iz redakcije Arene Sport, znamo da se to tamo sastavlja, da se nešto tiče. Pa dobro, naravno uvek je priča o sportu, o utakmicama koje radimo, koje prenosimo i uvek se javljaju neke ideje. Nekad su dobre, nekad su loše. Zavisi, nekad postoji dobra serija, nekad je loša. Pa zavisi, znaju to oni koji vole da se klade. Kada se uđe u dobru seriju, onda nekako to ide, sve se pogađa. Kada se uđe u lošu, ne može da se pogodi ništa. Kvota 1-10 prilike ne prođe, tako da zanimljivo je. U svakom slučaju trudimo se da to bude onako više zabava, razonoda, nego nešto previše ozbiljno, što se kaže, sportski. Ali proveravate svoje ono znanje, šta se trenutno dešava u ekipama, ko može da računa na koje igrače i tako dalje. Apsolutno, ali to može da bude baš mač sa dve oštrice. Koliko mi kažu, koliko god više imaš informacija, to ti je nekako teže. Onda sve uključuješ, mnogo razmišljaš, neka treba onako na prvu loptu na osjećaj odigrati i to najčešće prođe. Kaže, komentatori najčešće tipuju na broj golova jer im je tako najlakše, kao ne mogu da baš u prenosu navijaju, posebno ako je utakmica koju oni prenose. Ne mogu baš da navijaju za neki tim da budu pristrasni, ali ko mogu da navijaju da bude puno golova? Pa to, od mojih kolega sam to čuo da onu utakmicu koju prenose obavezno igraju na golove, ne znam, 3+, 4+ i tako dalje, da ne bi ulazili u taj problem da navijaju za neku očigledno, a sa druge strane, onda su motivisani, zvuče nekako bolje, navijaju da bude što bolje utakmica, više golova. Za one komentatore koji to ne koriste, evo jednog dobrog saveta, ako želite da zvučite onako baš ubedljivo. Ali da ih ne navedemo na pogrešan trag. Ako bude 0-0 polovreme, onda je problem drugo, ako si igrao 3+, 4+, i tako dalje. Tako da, onako sportski, lagano i sve u redu. Nešto ti radiš, prenosiš Ligu šampiona, jel možemo sada nešto, jel možda nam kažeš koga očekuješ u narednoj fazi, koga očekuješ u finalu, ko ti je veliko iznenađenje? Pa bilo je baš zanimljivo ove sezone u Ligi šampiona, pogotovo u ovoj eliminacijnoj fazi, gotovo svi su pričali najviše o onoj utakmici između Reala i Ajaksa, gde je Dušan Tadić odigrao stvarno fenomenalnu utakmicu. Imao sam sreće da prenosim baš tu utakmicu, taj revanš u Madridu. Tako da je Ajaks onako za mene jedno prijatno iznenađenje u smislu i rezultata i toga kako igraju. Stvarno igraju atraktivan fudbal, brz, dinamičan i tako dalje. Vrlo su me prijatno iznenadili, ali mislim da nemaju mnogo šansi protiv Juventusa da prođe dalje. Također je bila utakmica, revanš utakmica Juventus-Atletico. To smo direktno prenosili. Bila je jako interesantna. Moram da priznam da mi je drago jer prenosimo seriju A da je Juventus prošao dalje. Ne volim previše način na koji igre, iako jako poštujem Diego Simeone i Atletico, njihove rezultate, ali taj način igre nije previše atraktivan, pogotovo za završnicu Ligi šampiona. Iako ni Juventus nije ekipa koja igra neki nevjerovatno atraktivan fudbal, ali mislim da je to ipak bolje u odnosu na Atletico. Tako da, stvarno je jako zanimljivo, ali uz Juventus, kojim je možda čak i prvi favorit, tu mi je Manchester City koji igra fantastično stvarno ove sezone sa Guardiolom, tako da vidjet ćemo kako će sve izgledati. Barcelona i Liverpool također mislim da su favoriti, bar u ovim prvim utakmicama, odnosno u četvrtfinalu. Koga vidiš u finalu? Jel smeš da prognoziraš? Pa teško mi je da prognoziramo. Mislim da otprilike ove četiri ekipe su onako... Trenutno bilo bi za mene iznenađenje da prođe neko drugi, da recimo Tottenham eliminiše City, Ajax, Juventusa i tako dalje, da Manchester United, koji je mnogo, mnogo i truda i tako dalje, ali mnogo sreće prošao Paris Saint-Germain u onom revanšu, da oni eliminišu Barcelonu i Porto, mislim da jako mala šansa ima protiv Liverpoola, tako da mislim da ove četiri ekipe su blizu polufinala, a onda će biti baš zanimljivo. S tim što uvek postoji mogućnost, naravno se desi iznenađenje. Ali ja bih tipovao ove četiri ekipe da igraju u polufinale, pa ćemo vidjeti. Tiketima pričamo. Kada si posljednji put imao dobitan tiket? Obraduj me nešto. Dobitan tiket sam posljednji put imao sinoć. Oh, super! Bilo je puno golova na nekim utakmicama, kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Tako da, bilo je zanimljivo. Igrom slučaja prošao jedan tiket. Super. Onda imaš sve ove preduslove da danas pogodiš tiket. Ajde, vidjet ću.
Hoćemo da krenemo danas, da popunjamo. Danas ti popunjavaš, pazi, i za moju čast. Još uvijek niko nije pogodio tiket, tako aha, da znači mislim da meni već posao znači više o koncu. 1-10. Da napravimo ukupno. Niko iz arene isto nije pogodio, tako da igraš ajde, i za moju i za areninu čast. Molim te, evo, držimo palčeve. Hoćemo da krenemo. Odakle ćemo krenuti? Pa da krenemo od Serie A. To je liga koju ja lično prenosim i volim je mnogo. Godinama već prenosimo Seriju A i pre toga to je liga koju su oni, ajde da kažem, već spadamo u te ljude nekih srednjih godina. Mnogo smo volili Seriju A, znamo svi kako je bila 90-ih i tako dalje, ubedljivo najjača liga u Europi. Mislim da se vraća polako, da sada tu ima sve više i kvalitetnih igrača, izuzetno dobrih zanimljivih utakmica i mnogo derbija ima u Seriji A i to je ono što je meni zanimljivo. Pa možemo od Serije A da krenemo. U subotu se igraju dve utakmice, jedna je u petak, nisu mi previše atraktivne. Juventus dočekuje Empoli, tu bi savjetovao oprez jer je 1-22 samo jedinica, Juventus je veliki favorit, a praktično već obezbedio novu titulu i mislim da će malo kalkulisati i sa sastavom i tako dalje. Imali su poraz protiv Dženove i nemaju više ni tu motivaciju da završe sezonu bez poraza. Ja bih to preskočio, ali bi odigrao jedna vrlo zanimljiva, lepa utakmica. Italijani je zovu derbi sunca, dva najsunčanijeg grada u Italiji, Rim i Napulj, Roma Napoli. I tu 3 sata se igra, bit će zanimljivo sigurno u Rimu i mislim da će tu biti dosta golova. I verujem da će jedni i drugi biti efikasni, Roma ne igra dobro ove sezone, smenili su i trenera, ali verujem da će bar jednom savladati golmana Napolija, isto tako i Napoli, tako da bi tu probao da odigram GG3+, znači da oba tima daju gol i da bude ukupno 3 gola, to je 1-0-0-8, je li tako? Evo, ako GG3+, to neka nam bude prvi par. Dobro, krenuli smo jako. Pa, mislim da nije ni loša kvota, tako evo sad ću da proverim to. 1.92, mislim, ako sasvim okej. Okay. Sad već sve kao možemo da množimo puta 2. Pa, recimo. Engleska, ajde, tu ćemo da odigramo, pošto sam već rekao da je City ekipa po mom ukusu, igraju zaista jako i dobro i kvalitetno i atraktivno, igraju protiv Fulama koji je praktično već ispao iz lige, ali oni igraju fudbal gde mogu da daju gol. E sad, ja mislim da će to City ipak lako dobiti, pa bi probao iz 2-2 i 3+, znači da City to, recimo, negde mislim da može bude 0-3, 1-4, neki znači, jedan zapad sa dosta golova. Između Liverpoola i City-a ti si građanin, nisi? Ja bih volao da osvoji Liverpool. Mislim, kao najveći broj ljudi, ja sam Liverpool onako volim od detinjstva i tako dalje, ali mislim da će imati veliki problem. Mislim da su imali pa imali su već nekoliko šansi koje je trebalo da iskoriste. Trebalo da imaju prednost, odnosno možda čak više bodova. Imali su recimo 4 remija u 6 kola i tako dalje. Tako da to može skupo da i košta. Ali kako pominjemo, Liverpool igra jednu zanimljivu utakmicu sa Tottenhamom u nedelju i tu verujem da će biti dosta golova. Mislim, Tottenham može da da gol, apsolutno, na Anfieldu, a i Liverpool bilo bi čudo da ne postigne bar jedan gol, pa bi tu odigrao također GG3+. Mi prenosimo i Belgijsku ligu koja ušla je sada u tu play-off fazu i jako je zanimljivo, ove sezone bit će velika borba za titulu i igra se jedan derbi, dve ekipe koje su možda i najveći kandidati u ovom trenutku, klub bliži Gent. I verujem da će to također biti jedna zanimljiva utakmica i opet ću da igram na golove. Klub bliži Gent, također ću igrati GG3+, dakle jedni i drugi daju gole da bude bar 3 gola na toj utakmici. Ne znam sad kolika nam je ovdje kvota, mislim da nije loša, ali mislim da bi mogli da odigramo još jednu utakmicu. Francuska liga također, koju gledalci već nekoliko godina mogu da prate na areni, ne nudi mnogo neizvesnosti kada je šampion u pitanju, Paris Saint-Germain je stvarno apsolutno dominantan, ali ima zanimljivih stvari. Monako je jako loše igrao, pa je otišao Jardim, došao Henri, pa se onda vidio da to ne ide, pa se vratio Jardim i odkada je on ponovo tu, on igraju jako dobro. I mislim da sada imaju zicer kod kuće sa Kaenom, da ako pobede ovaj tim, da će već polako da izađu iz one borbe za opstanak, koji je u jednom trenutku izgledalo da će čak da ispadnu iz lige. Oni su stvarno dobar tim. Nedavno su igrali 4. finale Ligi šampiona pred 2 sezone, sad da ispadnu iz lige bilo bi previše. Iako je mnogo otišlo igrača i tako dalje. Tako da je verujem da će tu Monako da pobedi. Ali ne znam da će baš da vodi na poluvremenu. Pa bi ja odigrao ovako 5-0-0-4 jedinica i 2+. Znači da bude pobeda domaćina i da bude bar 2 gola. Odnosno Monako da bar 2 gola. I ja mislim da sa ovih 5 parova imamo jednu
onako sasvim pristojnu potu. Je li imaš neki ritual? Je li imaš negdje gde posebno držiš svoj tiket ili koliko mora da bude parova ili neka srećni broj kao koliko moraš kvotu da napraviš ili bilo što ne, nešto? Ne, bukvalno nemam ništa, nemam nikakvo pravilo kada je to u pitanju. Nekad kao i većina ljudi, vjerojatno, ako mi prođe neki tiket, onda sve to, gdje mi je stajao u novčaniku, pa nek ostane i ovaj drugi. Ali to retko pali, tako da da je to tako, onda bi stalno na isto mjesto držali etikete i tako dalje. I bilo šta u životu što bi nam bilo značajno, onda bi sve isto ponavljali, onda bi to postalo dosadno, vjerojatno. Dobro, onda sada ti njega stavi na neko novo srećno mjesto. Ja se nadam da će taj biti dobitan. Ja ću sada tebi dati neki poklon koji je pripremila Mozart kompanija. Viš kako se zahvališ, a ne znaš ni šta si dobio. Poklon je poklon, poklonu se u zube negdje da kažu. Ovdje imamo voucher za koji ćeš ti odigrati svoj tiket. Evo, izvoli. Samo ako možda pokažeš u kameru. Ovdje još imaš neke sitnice, to ćeš posle uzeti. Važi, hvala. Dobro, 1000 dinara na ovo što sam ja odigrao. A misli da će to biti sasvim lep dobitak. Ako bude dobitak. Pa, mislim, moramo da mislimo tako. Samo tako možemo da mislimo. Znaš, igrao si za moj posao, za čast aren. To mi je ovo, prvo mi je mnogo... Mnogo važnije. Mnogo veće opterećenje, kako ti kažem. Šalim se, naravno. Sada već stižu neke poruke na Instagramu i ovo, kao šta se tu dešava, neki maler, kao da teramo malera. Ma nema malera, evo sad će Neša da ga otara, ako je postojao. Hvala ti, Neša, što si bio moj gost. Hvala ti što si došao, što si izdvojio vrijeme. Znamo da mnogo radite, da svašta novo spremate na areni. Tako da, srećno sa tiketom, srećno sa poslom i nadam se da se vidimo da dođeš da isplatiš tiket. Je li to okej? Ja mislim da je sasvim okej. Hvala tebi još jedan na pozivu i pozdrav gledalci. Srećno. Dobar dan. Dobar dan. Samo gdje. Izvolite. Hvala. Bio je to Nenad Milovanović sa Arene Sport, a mi se družimo već naredne nedelje. Sportski pozdrav.